postoje svuda ovde kamere, ja ću tražiti kad budem izašla sve kamere, sve snimke od te večeri, kao dokaz da ja to nisam izgovorila, da si ti taj koji je njih nazvao tako. Izvini, Matora, nekako sam tako počela da te... Čekaj, Jovana, sad vidiš, to ti je sad indirektna, alo, Joco, samo malo, to ti je sad indirektna pretnja, znaš, ti sad meni pretiš kao ti ćeš njima da objasniš, kome da objasniš, reci imenom, prezimom, kome će da objasniš? Situaciji ću razgovarati sa dotičnim gospodinom Miljanom na sudu, prvo zato što zbog klevetanja, drugo zbog napada, treće zbog laži da sam izgovorila njihovo ime i prezime, da sam ih nazvala tako kako sam ih nazvala, a ti ćeš taj koji će objasniti, jer ću ja reći da ja nisam izgovorila i nazvala ih uopšte tako kako si ih ti nazvao, znači ti ćeš odgovoriti njima, zato što sam ih nazvao, ti vrlo dobro znaš. Ti si ta koja je spominjala, Vaka ti je rekla za Čađima i to je to. Ja, Čađima.